Ritual pred spavanje je naziv nove zbirke pesama pesnikinje Katarine Pantović, a Katarina nam se ovog jutra javlja putem Vibera. Katarina, dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se, pozdrav svim gledocima i hvala još jednom na pozivu, eto tako reći, po drugi put u mesec dana imam priliku da gostujem u vašem jutarnjem programu, prvi put uživo sada preko Vibera i baš mi je drago zbog toga, hvala još jednom. Katarina, hvala vama na izdvojenom vremenu, ali moram da pitam da li je sve spremno za promociju nove zbirke pesama? Jeste. Promocija će biti večeras u 19 časova u biblioteci Karlo Bjelicki u Somboru. Vrlo sam uzbuđena jer je ovo moje prvo gostovanje u Somboru i uopšte prvi put da idem u Sombor, ali radujem se jako, u Vojvodini uvek lepo. Tako da jeste sve spremno, samo da krenem iz Beograda, ovde je kiša i baš je loše vreme, ali nadam se u Somboru da će nas dočekati malo toplije i sunčanije. Tako je, ali to vreme neće pokvariti raspoloženje, ali šta možemo da kažemo vezano za ovu zbirku pesama? Ritual pred spavanje je jedan zaista interesantan naziv i verujem da bi eto zaista mogao da privuče veliki broj čitalaca. Šta sadrži ova zbirka pesama? Da, ova zbirka je objavljena prošle godine u izdanju Sumatra izdavaštva. Pisana je tokom 2020. i 2021. što je zaista bio onako izazovan, da kažem, i specifičan period i na ličnom i na kolektivnom planu. Knjiga sadrži 5 ciklusa i ovako najopštije govoreći, ona je o, da kažem, različitim životnim iskustvima, obrađuje je dakle i porodično i ljubavno i uopšte neko međuljudsko iskustvo, socijalno iskustvo, ali je najpre o tom osjećaju nepodudaranja i neispunjenosti koju lirska junakinja osjeća, ako je postaje, da kažem, čvorišno mesto tog nekog pesničkog trvenja i uopšte refleksije o sebi i o stvarnosti koje okružuje. Takođe, za razliku od prve moje knjige koja se zaista u velikoj meri bavila odnosom prema majci, prema uopšte toj, da kažem, ženskoj i porodičnoj liniji, ovde se fokus premešta na odnos prema ocu, jer prosto ta porodična komponenta je uvek prisutna u mojoj poeziji. Ali mislim da je važno da istaknem i da govori o konkretno baš ženskom iskustvu, dakle o doživljaju sopstvenog tela, sopstvene privlačnosti, bavi se takođe i nekim tragičnim događajima u životu jedne mlade žene koji su baš za žensko iskustvo specifični. A ovo što ste spomenuli za naslov da je zanimljiv, jeste, složila bih se sa time i baš sam onako dugo vremena provela birajući adekvatan naslov. Zbirka uopšte prvobitno nije trebalo ovako da se zove. Na kraju je dobila naziv po jednoj istoimenoj pesmi iz ove knjige. Ritual pred spavanje zaista može da se doživi na različite načine i podrazumeva različite stvari. Dakle, može da bude i molitva pred spavanje, jeli, i gledanje televizije, neku vrstu sedacije takođe, može da sadrži neke čulne implikacije, dakle, i svaka od tih stvari ima svoje mesto u bar jednoj od pesama u knjizi. Ali bih rekla da je zaista ovo jedna prilično tamna, mračna knjiga o ranjivosti, o nekakvom pokušaju anesteziranja u surovoj stvarnosti i pokušaju bega i nalaženja utočišta i nekog uporišta konačnog u tim naizgled banalnim stvarima kao što su rituali pred spavanje. Katarina, kako je, eto, rekli smo, dakle, promocija večeras, ali verujem da će ova knjiga stići do mnogih drugih gradova i mesta i da će obići brojne biblioteke i da će doći do čitalaca, ali eto, kako će biti budućnost ove knjige, ove zbirke pesama, da kažemo, bar u skorije vreme, da ne govorimo puno o budućnosti, nakon Sombora, ide li knjiga dalje? Pa, kao što sam spomenula, knjiga je objavljena u aprilu prošle godine, što znači da ona već ima neki život i staž od duže od godinu dana. Ja sam umeđu vremenu imala promociju u Vršcu, imala sam promociju u Novom Sadu i naravno u Beogradu, što samostalnu promociju, što u okviru gostovanja na zajedničkim pesničkim čitanjima gde sam predstavila pesme iz ove knjige. Takođe u Leskovcu sam isto gostovala na Think Tank Town festivalu u oktobru prošle godine. Tako da knjiga jeste, da kažem, bila na nekoj mini turneji uveliko, pa eto, tokom zimskih meseci nekako se to pauziralo. Sad pretpostavljam da se nastavlja.
Ja se zaista nadam da će stići pozive iz nekih drugih gradova, što da ne iz regiona gde bih mogla da predstavim knjigu. I htela bih samo da napomenem, ukoliko ona nije dostupna u knjižarama, da može da se poruči preko sajta izdavača, dakle Sumatra izdavaštvo, koji radi dostavu. Dobro, u svakom slučaju dostupna je za čitaoce, za one koji vole poeziju, dakle Ritual pred spavanje možete pročitati u svako doba dana. Ali Katarina, evo još jedno pitanje za kraj našeg razgovora, da li i sada se nešto piše, da li se i sada nešto stvara? Da, trenutno sam u, da kažem, završnim fazama pripreme nove knjige, međutim nije poezija u pitanju, već je teorijska knjiga, naučna monografija, koja treba da izađe kod našeg renomiranog izdavača Službeni glasnik, što mi je izuzetno drago i velika mi je čast. U pitanju je moj master rad koji sam odbranila 2018. godine, koji sam za ovu priliku preradila, dodala još neke tekstove, i to je, dakle, naučna monografija o čuvenom pisu Francu Kafki. Knjiga se zove Aktualna čitanja Kafkinog dela. Tako da je to trenutno, da kažem, onako u jeku. Što se tiče poezije, pišem takođe poeziju, neka knjiga pesnička, verujem da neće pre naredne godine izaći, i eto, mislim, pišem pomalo, ne želim sebe da pritiskam ni u kom smislu, ali pogotovo zato što želim da treća pesnička knjiga bude drugačija od prve dve na više planova. I eto, samo ako mi dozvolite da kažem da će večeras u Somboru sa mnom razgovarati o mojoj knjizi Danijela Repman, somborska spisateljica, sjajna spisateljica, sjajna osoba s kojom sam ja imala već prilike da sarađujem. I otvorit će i pozdravnu reč će dati Nataša Turkić, direktorka biblioteke Karlo Bilicki u Somboru. Dakle, sve je spremno za večerašnju promociju. Katarina, meni ostaje samo da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu, na ovom razgovoru i na ovom uključenju. I naravno, svako dobro, vidimo se. Hvala vam. Hvala, takođe, sve najbolje. Pozdrav svim vašim gledaocima. Prijatno. Prijatno.